Znam da si ove godine stvarno imao fantastičnih rezultata, počevši od polufinala državnog prvenstva, što je stvarno veliki uspeh, do 16 godina, tako? Jeste. Što je stvarno veliki uspeh, pa eto da me podsjetiš, šta je sve to bilo najznačajnije ove godine? Pa to na državnom je vratno najznačajnije, čak i u životu. Postigao si stvarno iznenađenje, ja mislim da... I to svi mečevi su bili u 3 sata. Izbacio si drugog nosioca, Marka. Da, Marka Topa i posle toga sam prošao Turci Durga Luku Kalenića. Da. I posle toga sam odigrao dve prve kategorije u Nišu i Paraćinu i obe sam usvojio. I opet sam igrao protiv klubskog drugara, Dimitrija Kocića ovaj put. Aha. I to je to prilike. Da, dobro, dobro, dobro. I reci mi kakvi su planovi sad za neki budući period? Za zimsku sezonu sad imam za vikend Masters, prvo do 16 srpski. Pratit ćemo to pa se vidimo. Onda posle toga ću vratno da odigram možda neke ete. I onda ću da se prebacim vratno na neke ITF-ove. Tu ćeš da praviš plan zajedno sa trenerom. Da, tako. Dragane, možete samo da objasnite eto kakav je plan i sa Mihajlom i sa drugom decom koji imaju taj visok nivo rezultata? Pa, Dimitrije, Lasica, Luka, Balj, desetak igrača iz kluba su na prelazu ka ITF-u, to jest ka profesionalnom tenisu. Znači to je 2002. treće, prvo. I mislim, za njih mi pripremamo odgovarajući program koji ja sam zamolio kolegu koga verujem, Gorana Bubnja, da napiše program i da nam pomogne u tome, jer je neko ko je po meni najmerodavniji za to i da nam on ima iskustva i uz neku saradnju sa njim i sa još drugih trenera očekujemo da pomognemo da ta deca mogu da iznesu svoj život do profesionalnog tenisa. Jer on je kod nas veoma težak. Taj neki prelaz je najteži. Tako je. Mnoge klubovi i akademije su okrenuti ka igračima koji dolaze sa strane, koji mogu da priušte sebi neki veliki izdatak za tenis. Drill je od kad je stvoren, okrenut ka razvoju domaćeg tenisa i mi želimo da kompletiramo to do kraja. Znači, koristit ćemo i naše terene i terene sa tvrdom podlogom i pravit ćemo neku kombinaciju treninga od zimske sezone. I planiramo da radimo na odgovarajući način sa njima, da oni mogu da nauče da ne akademija, nego klubski tenis je podigao sve rezultate u Srbiji. To je pretpostavljam za manji novac nego što je u nekim akademijama. Tako je, ali ono što je najvažnije, mora da naučimo sve igrače da su partneri međusobno. Znači, ne treba da plaćaju trenera ili sparing koji je futures, to je njihova željena igra, nego bolje da realno razvijaju svoj nivo igre. Znači, to je ono što je postiglo sav rezultat koji svi sad gledaju, ali bi svi igrači voleli da imaju za sparing nekog bivšeg futures igrača i oni u stvari stalno igraju nerealno, plaćaju puno i rade ono što u stvari ne zna se da li im daje budućnost, daje im, ali moraju nekoliko godina da igraju sa takvim sparingom. A mislim, tako da mi, Drill je učestvovao u osnivanju profesionalnog tenisa, zna kako se došlo do tih prvih ATP bodova koji su pretvoreni u novac, u vrednost, a sad to izaziva ljude da onda finansiraju prerano. I znači mi to hoćemo da pomognemo. To je jedna strana, druga strana, ova deca koja rastu. Mi pratimo, zaista ima puno deca iz Drila i na ovim crvenom nivou i naranđastom. Pa da, možete o tome malo, o tim programima za njih. Mi smo sada da tu... Drugi deo je podmlada. To znači da bi dobili nove pionire kao što je Lasica koji je bio prvi do 14, Radović Sava, mislim ostali igrači koji su stvarno napravili odlične rezultate, Luke Kalinić, Kocić, Dimitrije, znači od domaćih, međunarodnih, Sava Radović koji isto ima veoma lepe rezultate.
Znači, mi moramo da mislimo na budućnost. To znači, mi smo prihvatili da počnemo da se bavimo pravim klubskim radom koji nije tri igrača, nego više. Tako da smo prihvatili oko 12 pionira koji su 10 godina da krenu u taj program nekoliko godina do pionirskog tenisa i gde se nadamo da će oni nastaviti rezultate koji su do sada postizali igrači koji su tu. Znam da je vaš klub poznat po tome da organizuje često i neke interne turnire i ono kao što ima čokolada kup negde gde ono koji ima i... Topla čokolada će morati čokolada, da bude cele zime, tako je. Može zima da bude i hladna i to. Znači to planirate da nastavite tako sve vreme, svakog vikenda ove zime, ali ćemo uz pomoć HED-a napraviti ciklus na kome na svaka tri meseca delimo nagrade, sportske nagrade, to su reketi, korbe i tako dalje. Znači, to smo ovaj, tako je. I ti ciklusi su nešto što je potrebno deci, gde oni malo drugačije doživljavaju te neke rezultate, ali... Takmiče se, ali možda malo opuštenije. Uz čokoladu, uz bombone, i druga stvar, turnir nije klasičan, nego je dodatak na teniski savez koji je striktno po rang listama. Znači, ovo je više obrazovno, tako da mogu deca da se oprobaju nečemu čemu i možda pravila ne dozvoljavaju, a njihova igra da. Znači, pošto savez se drži nekih pravila, a 10S program je obrazovan. Tako da vi u stvari igrate nivo koji dete može. Znači, možda je deca sada toliko brzo rastu da možda brzo prevazilaze nivo. Da, eto, ja vam želim da ostvarite sve to i da bude i novih, kako bih rekao, novih igrača koji će isto postizati rezultate kao Mihajlo. Hvala. Teniski klub Drill je uvek bio neko mesto koje stvara nove generacije igrača i od dece motiviše da nastave i da izaziva ih. Znači, to je pozitivan način napredovanja i dolaženja do želje kod dece da se znoje i da idu dalje i da postižu sledeći nivo i postaju takmičari. To pretvaranje želje u nešto, u sposobnost je nešto što mi radimo. Srećno je dalje. Hvala. Prijetno. Znam da ovde u Drillu ima puno dešavanja kad se pogleda cijela sezona, ali ajde da se ograničimo recimo na zadnjih mesec dana, koje su ovako najznačajniji rezultati deca iz Drilla, Slobo? Pa, imali smo dosta toga. Deca igraju generacija 2005. Naprimer, Lara je igrala polufinale Gazele. Da, to je baš bio masovan. Ja imamo 2006. generaciju. Sad izbacujemo Ana Savković, koja je imala finale, osvojila je Sopo tog meseca, to je treća kategorija, finale Vršca prve kategorije do 14, to su turniri do 14, i Anastasija osvojila je Zvezdu prve kategorije do 12, to je 2006 isto. Ana je osvojila i Masters. Ana je sad osvojila Masters, da, prvo mesto, da, prvo mesto do 12 godina, i Anastasija je treća na Mastersu. Tako da, eto, to su sve neki lepi rezultati za septembr. Da, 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 da. Bili ste u septembru, evo da Nemanju, pitam za te utiske, vi ste vodili devojčice na ekipno, kako je bilo? Igra slučaja, meni su poslali, da, Sloba i Velja i ostali članovi Drilla, ja sam išao sa njima. Iznenadili su, u stvari očekivan rezultat, ali ono, malo su nas iznenadili, što bi rekli. I drugo mesto na ekipnom do 14 godina, imali smo tu, koja je bila Žnatovićka, Kika, Kristina, Anđela i ova mala Anastasijana, 2006. Odlično su odigrale taj turnir, slagale se lepo, fino sarađivale. Slušale trenera. Timski duh je bio na vrhunskom nivou, slušale trenera. Malo su ono,
da. Devojčice su, devojčice, da. Ali fino, fino, sve se si fino uklopilo i... Dobro, to u finalu su igrali protiv Taža, koja je stvarno... Taž je jak, jedna da, stvarno super generacija. Ekipa, stvarno i starije su dosta od njih, ali pokazali su, što se kaže, zube, osvojili su prvi poen u dublu. Međutim, eto, single malo su, ono što bi rekli, iskusnije i jače. Imale su šanse i u singlu, i Ana Savković i Anđela Ražnatović možda su mogli da malo prelome, ali eto, tako se pogodili, zadovoljni su uglavnom rezultate i to je. I samo ukratko, kako je bilo na Tari, znam da, da ste da, bili kondiciju. Spustili smo se sa planine, sa planina, bili na Tari na Zlatiboru, radili kampove, super utisci, radilo se jako. Da, vidi se i po rezultatima. Po rezultatima, to je uloga da trenera i zadovoljni stvar. Da, da, da. Da, i, da bili smo tamo, smo radili 4 sata dnevno tenis, Nemanja je bio stalno sa njima. Posle toga radio kondiciju, tako da ste zanimljivi. Bilo doma dobra atmosfera, malo je djeca da budu sama, mislim, da, nisu zajedno sa trenerima. I tako, malo je onako drugačije u odnosu na treninge ovde. To je drugačije. I tako. A Slobodane, možete da najavite sad neke turnire koje predstoje? Ima, imamo u subotu, ima Masters Beogradski do 14 godina, gde su 4 drillove igračice dosta. Od 8? Tako imamo, da. Ko, tako da imamo to? 50%. Lara, Sanja, Kika i Anđela. Pa dobro, vidjet ćemo, ne, da, mislim, da, da. Sva ta deca dobro igraju, tako da. Eto. I radili smo celo leto i... Bitno je da radimo klupski, radimo grupno i tako da oni međusobno napreduju. Guraju jedne druge. Guraju jedne druge, kao što se vidi, pošto mi radimo s malim igračima, mislim. Da, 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 jeste. Ima da, puno dece, sad znam da ima da. I više, mnogo, ali nema veze, evo, nekad da uhvatimo i ove evo, koji nisu... Evo sad izbacujemo nisu... nove do 12 godina, evo, kad pređu deca iz zelenog nivoa. Takmičare. Znači imate u klubu takvu politiku, da, nemamo selekcije, sad, da. Imamo selekciju. I sopstveni pogon, koliko vidim, da. Da, oni izlaze mali igrači do 12. 2007. Evo to su sad ovi na terenu što smo snimili. Kreću da se takmiče. Da, kreću se takmiče do 12. tu. Kreću sa tim grupnim i ozbiljnim treninzima. Da. Znači, ne nešto kompletan puno, proces od crvenog nivoa do ITF-a. Da, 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 klupski tenis i deca stvarno pokazalo se da mnogo bolje napreduju tako. Znači i kroz grupe i po neki individualni. Po neki, ali da, da, da. Za te male čak. Ih uopšte nema. Znači možda, tamo posle možda 11. 12. 12. 13. 3. tu po neki, da, čisto da, tehnički i tako. Lazare, reci mi, ti se baš dosta i uspešno takmičio ove godine. Možda me podsjeti šta je sve to bilo? Pa da, bile su u junu 11. teniske nade na Haronovi. To je do koliko godina si ti učestvovao? Do 10. Tu sam ispao u finalu. Aha, od koga si beš izgubio? Od Skendera Katana. Aha, sećam se da sam snimao taj meč, odličan. Odličan si bio, svaka čast. Aha. Moglo i bolje, ali... Pa dobro. Skender da. Je odličan, da. Da. Onda sam igrao Privilege 21. jula. Tu si izgubio od Mihajla Topića? Da, tu sam izgubio od Mihajla Topića. Sve neki dobri protivnici. Da. Onda je bio 18. augusta Tipsarević, tu sam isto bio drugo mesto. Onda je 25. augusta bilo Kup Nada, tu sam ispao u prvom kolu od Milošević Novaka. I onda je 9. septembra sam išao u Umag. Tu kako sam, je to bilo? To je bilo odlično. U grupi sam izgubio 2 meča, jedan dobio, a u utešnom sam izgubio u četvrtfinalu. I onda je bio, Kup Srbije, je li tako? Kup Srbije, da. Tu sam ispao u prvom kolu od Milošević Novaka. A on je igrao polufinala, tako? Da. Odlično. Dobro, samo ti još želim da napraviš jedan korak više, a bit će toga sad da. Puno turnira. Da. Hana, ti si počela da se takmičiš, ali tako? Da, 12. 12. i reci mi ovde s kim najviše treniraš u grupi i s kojim trenerima radiš? Sa Veljkom i Slobom, ali više s Veljkom. Aha, a sa, od drugara i tako drugarica? Pa imam ih dosta. S kim najčešće u grupi ovde radiš? Sa Lazarom i Lenom? Da, sa Lazom, sedim dečakom Stašom. Nije Stašom, nego Sašom. Sa Sašom! Sašom! Sašom i Lenom, i Tasijom. Da li si se ti do sada takmičila, da li si nastupala na turnirima? Ne.
A ovde, ovaj, sa kim radiš najčešće u grupi? Pa, s tatom. A ja sam čuo da si nedavno počela da radiš i u grupama ovde kod Sloba i Veljka, da. Tako? I ovde u grupi si najčešće sa ovaj Hanom i Lazom ili još da, sa nekim? Da, s Hanom i Lazom. Dobro, hvala ti. Simona, ti si tek nekoliko ovaj puta bila ovde na treningu, reci mi kako ti se čini? Pa čini mi se jako, jako lepo. Ovde je prijatna atmosfera. Jel ima dece? Ima dece puno, ima Anastasija. S njom se najviše družim i s njom i najviše igram. Da. A ima i tu par dečaka, par dobrih dečaka koji baš lepo igraju. I sviđa mi se mnogo ovde, ima i kondicija posle i stezanje, baš mi se sviđa. Anastasija, ti si duže ovde, znači i ovaj, ti da li treniraš sa svima i kombinuju se te grupe ili imaš neku ustaljenu grupu? Pa, kombinuje se, kako ko dođe. Najčešće sam sad, pošto je došla Simona sa njom i sa Aleksom. Aha, super. I da. Par dečaka isto tako dođe. Da, pa jer vam nije problem da igrate sa dečacima? Ne. To je ovaj, malo drugčija igra, malo više da. Napadačka. Da, da. E, sad mi samo podsjetite na rezultate ovaj, koji su bili ovaj, najbolji ove godine. Hoćeš prvo ti, Simona? Da, pa ja bi istakla prvo mesto do 16 na Tivsareviću. To je bila treća kategorija. U finalu mi je predala Mija Vukica Milović. Aha, da, znam. Ona je, ja mislim, 2003. godište, a ti si 2005. Da, samo si tako visoka pa da ne pomisle. Da. I je li još nešto bilo ovako što bi se setila? Joj, pa vjerojatno jeste, ali ne sam sad. Kod Anastasije ima stvarno puno toga. Sad je bilo prošlog vikenda, ili tako, treće mesto. Da, gde, na Mastersu. Dobro. Na Mastersu, gde si u polufinalu izgubila Dane, vaše drugarice koja sad nije tu. I nešto je baš ušlo u onako baš sjajnu formu. Mada i si ti stvarno u odličnoj formi. Aha, izvini, sad sam ja ovaj, te prekinu. Znači, to je bilo u Đukiću Masters. Da, Masters Beograda. Treće mesto, odlično. Pa onda s kim si igrala, beše za treće mesto? Sa Šivančanim Todorom. I lepo smo odigrali, i ona i ja. Baš je onako bio prijatan meč. Dobro. I ovaj, prethodno je bilo isto super da, u teniskom klubu Crvena zvezda, prvo mesto, Čalanov Memorial. Tu je bilo baš dosta učesnica, koliko se da, čak su se i kvalifikacije igrale. Da, što je za ove prilike malo i retko. I ekipno, do 12 godina. Tu, samo, evo da podsjetiš naše, ko je sve učestvovao u teniski klub. Ko je u vašem timu učestvovao, devojčice? Ljuba Kristina, Ražnatović Anđela, Savkovićana i ja. Vi ste osvojili drugo mesto? Da. Bili ste sa Nemanjom Đorđevićem? Jesmo, on je bio trener. U finalu, od koga ste izgledali? Od Taža? Da. Dobro, one su stvarno jake. Hvala vam i srećno sad do kraja letnje sezone. Hvala. I u zimskoj. Hvala. Stefane, reci mi ovde sa kim najviše treniraš i ko ti trener u drillu? Pa, sa svakim pomalo treniram, onako, kako kad na izmenično. I šta najviše voliš da radite? Pa, na primjer, kad igram u poene i u servise. Aha, dobro. Andrej, šta je tebi najlepše ovde na trenzima, kad radite? Meni je najlepše isto na poene i najviše volim da treniram sa Milanom. Aha, Milanom, je li to trener? Da. Kako se preziva? Ne. Dobro. Aha. Koliko dugo treniraš? Koliko imaš godina? 9. A kad si počeo? Pa, trenirao sam i u prošlom klubu, zajedno sve ukupno 3 godine. Dobro, svaki čas, hvala ti. Ivo, reci mi, s kim ti je najviše? Video sam da si sad to sa Sofijom i Stefanom, da, tako? Da. Jer stalno sa njima ili ono se menja? Pa sa njima najviše sparingujem, ali obožavam da treniram i sa Draganom i sa Peđom, ovako individualne treninge. Znači i grupa individualno kombinuje? Da, kombinuje. Sofija, za tebe isto pitanje. Da li imaš i grupne individualne ili kako? Pa da, ponekad imam i grupne, ponekad i individualne, ali volim oba. Da. A koji deo treninga najviše voliš? Pa ja najviše volim da igramo isto na poene i da malo prebacujem sa svojim drugarima i sa trenerima. Dobro, a s kojim trenerima radiš? Pa, obično sa Draganom, ponekad sa Peđom i malo nešto sa Milanom. Aha, dobro, znači kombinat. Ivo, hoćemo malo rezultatima. Bilo je dobrih rezultata ove godine. Da. Koji?
možda mi pa podsjetiš. Dva treća mesta sam osvojila. Gde? OP Bačka Topola. Bačka Topola, dobro. Da. To je do 12 godina, sve? Da. Mm-hmm. I isto treće mesto. Ne može sad da se sjetiš. Dobro, dobro, svaka čast. Biće, znači, tokom zime neko finale, ja osjećam, ne? Dobro. E, srećno onda na turnirima i u zimskoj sezoni. Hvala. Hvala.